Evo, nasmijan, deluje dobro, onako raspoložen. Ne kriju iz Maribora da im je utakmica sa vašom ekipom bila najozbiljnija i da će biti na ovim pripremama. Provera. Pa, drago mi je što je tako. Drago mi je što je bila prava takmičarska utakmica. Nama prva posle dosta jakog perioda, ali to je već, moramo da pričamo koliko smo radili, više i dosadno. Mi znamo da smo mnogo radili i ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam i prvim i drugim poluvremenom. Obradovala su mi deca koja su ušla, vidjeli ste i sami, bez straha, onako sa dosta drskosti i samopouzdanja. Presrećan sam zbog njih, nije lako, i oni izlaze iz teškog rada, tako da bilo je dobri stvari, bilo je stvari koji je rad zamaskirao da nisu dobre, znam da će biti okej, i bilo je stvari koje moramo da popravimo. Tako da, jedna prava kontrolna utakmica. Šta ste rekli mladim igračima, da li ste im pred ulazak njihov na teren, da li ste im baš dosta minuta i onako bili su, što vi kažete, baš agresivni i uz to prokomentarišite Ohija, nije igrao loše, dao i gol. Da, evo, krenuo bi od starijeg Ohija, dao je gol, radio je ono što smo tražili, s njime ćemo dobiti dosta, i što se tiče i dubine i protoka lopte i zadržavanja lopte, tako da sam ja zadovoljan. Dobio jedan udarac, ali bilo je programirano da neko igra 45, neko 60. Zadovoljni smo što se tiče sve minutaže i celokupnog tima kako je odreagovao na ovu utakmicu. Što se tiče dece, nema tu posebno šta da se kaže. Oni dolaze, dosta njih i skoro svi, ajde da kažemo, iz omladinske škole Zvezde, znaju šta je Crvena zvezda, treba im dati samopouzdanja, treba ih zagrliti. Rekao sam im da uživaju, da se opuste i da greši. Treba da greši, ništa nije strašno ako se pogreši, tako da su me oduševili.